uzet je nov Kinez. Šta mislite o novom motoru? Če ga puštimo na prednju, ja nisam bitan. K-Moto ATX 50. Prvi 100 metra sam prešao, uzeo sam GoPro iz magazina. Idemo da ga registrujemo. Samo da ga ostavim na neko mesto. Pošto magazin radi do 3, ja sam došao pred zatvaranje. Kad sve rešim, čujemo se malo kasnije. Inače, odgovorit ću na sva pitanja koja sam ja hteo da znam pre nego što sam uzeo motor. Vidimo se malo kasnije. Eno ga tamo, slika se. Idemo da vidimo šta radi Dušan. Kakvu mašinu ima. O, Dušane, pa u zdravlje. Hvala, u zdravlje. O, kako dobra mašina. Ozbiljna mašina. Vidi ti to. Lep da mnogo gleda šta je lep kobut. Mnogo lep stvar. Sad montiramo recikliranje. Pa stigamo kod kuma da vidimo tu ljutu mašinu. Evo. Si na sat ujde, brate. Dođi da vidiš. Evo. Brate, nemam isto mak hvataš, brate. Neću, ja. Ajga be. On ide 180, brate. Brate, ide be, brate. Niz brda. Gledaj ga tek 2,5 km, samo što je dovežen. Tek dovežen. Iz salona. Iz salona, znači gledaj ga. Kako pada. Brate, ljuta mašina. Ljuta. Da. Već smo ga malo obučili. Jeste? Malo su mu ovo menjali, malo ovo. Od sve pomalo. Dobar je. Ali smo kofer odmah da mu stavimo, da ne nosimo po gaće. I kofer je isto označen sa YouTube kanal na motoru. Svuda piše. Ljuta mašina, brate. Ugasi ga kume da ne troši. Će ni treba da kad se vozimo Da ima čorbu. da ima. Nego danas krešu sponzori. Ne nas, ali ono, će si bude. To. Tako da idemo u najavu neku sa ovi naši motorići. I Kinezi. Da, i Kinezi, da. Ali ja sa Tomosa, kum sa Kineza, pa Skinuli mi kapice za ventili, brate, i to mi nisu dali. ja sram gi bilo u kapicu, baš. I jednu i drugu nemam, brate. Pa to je Nemam taj si ko je kapice. montirao, brate, on. Uzeo mi kapice. Sad gi moraš štampom na 3D štampač. Kapicu. Kapice, brate. Pa dobro ako može. Hoćeš ja sa laser da ga napravim? Može, drvenu. Drvenu, od 3 mm. To. Niste ljudi, to je motorčić. Prva liga. Prelepo, stvarno. E pa ljudi, Hitler kaput. ...35 km prešao. Evo ga. Zaključao se zadnji točak. I ne namrdne neće. Šta se desilo? Saznaćemo kada saznamo. Za sada možemo da se nerviramo, ali ajde jebi ga, to je što je. Od starta nešto nije kako treba. Treba siliti situaciju, treba pustiti sve da se desi svojim tokom. Čujemo se i vidimo se šta se dalje dešavalo. Pa ljudi, posle malo dopisivanja i kad sam se čuo sa majstora, našli smo šta se desilo generalno sinoć. Minus klema je bila loša, nije bila dobar kontakt i zato nije teo bio da se upali. To kad je rešeno, desilo mi se opet isto malo pre, nego to nisam snimio. Nije lepo naštela ona zadnja nožna košnica. Kad se zadnja nožna košnica pritisne, sad ću. Evo, malo smo ju upalili disk, malo više. U ponedjeljak će da vidi to kod majstora šta će i kako u ovlašćenom servisu i da se to popusti. Jer on zatvori, bukvalno se skroz, znači uhvati zadnja košnica i neće motor da ide, znači nema snagu da povuče, kao da je zadnji točak ukočen. Skroz se zatvori.
To sam rešavao, odvrnem, znači ovo je ovdje rezervoar, malo znači pedalu gore dole, popusti zadnji točak i poslije ide i samo treba da pazim da opet ne pritisnem nožnu kočnicu, ali pošto sam navikao neki motor, pritiskam nožnu kočnicu, dešava se. Inače, osim, ajde, negativnih stvari, motor je odličan, ide odlično, znači ja sam prezadovoljan i ne kajem se za kupovinu. Jedino malo eto nisam uslugom znači zadovoljan, ali dobro. Bože moj, prve 10 godine su teške, poslije se čovjek navikne, što bi rekao moj profesor. Šta je mene mnogo zanimalo što nisam mogao da nađem, znači vezano za ovaj motor. Nije, znači nizak, da znate, ja sam 1,78 m, poslije ću da se snimim kad sam na motoru. Znači ono, ovako, znači malo su mi pete podignute da dohvatim dole noge. Drugo, prva registracija mu je 6200. Znači druga registracija će sigurno da bude nekih 2-3 hiljade pošto dobijete 2 tehnička pregleda. Tu još ima tu neke sitnice, rezervoar mu je znači nekih 6 litara, za 1000 dinara se znači napuni ceo rezervoar. Potrošnju ćemo da odradimo naknadno video i utiske posle 1000 km kako se kreće potrošnja i da li je istina što ljudi govore da je 2,5 litra. Za sada motor je mnogo se dobro vozi, menjač je ekstra, sve ostalo sam zadovoljan motorom. Dok ide. Naravno dok ide. Inače, to je to. Šta kog još zanima, pišite u komentarima, trudit ću se da odgovorim na što više pitanja. Inače, očekujte još dosta videa sa ovim motorom. Ovo sam uzeo da mi bude daily motor svaki dan da idem na posao, da mi bude što bi naši rekli magare. Vidjel će da služi ko magare. Inače, brutalno izgleda, ja sam mu namontirao kofer, dobio je ove ručke. E da, još jedno šta mu ne valja, retrovizori mu nisu za ništa. To je retrovizor, evo ga. To je znači ko ono ogledalo što vaše devojke ili žene nose u torbicu da se našminkaju onako usput. Znači retrovizori 0, odmah sam poručio druge. Kad sam seo na motor, odmah sam znao, znači na temu sam poručio njih. Sve ovo što vidite na njemu, što je dodatno montirano, ovaj štitnik za far i sve, nije to ništa sponzorisano, ako nekog zanima, ako mu se sviđa, može da kuca, znači ili da ovako, evo, da doda sliku, pa po sliku da pretraži, znači i izaći ćemo u pretragu. To je to ljudi. Da li bi vam preporučio ovaj motor? Preporučio vam ga. Znači 100% topla preporuka, motor je ekstra. Za te pare, šta nam se sada nudi da se uzme novo, znači odlična stvar. Tako da vidimo se u nekom od narednih videa, da li će biti ovaj ili Kudžej ili onaj Tomos, mada onaj Tomos možda tek dogodi. Vidjet ćemo. Malo mi se Tomos ogadio. Malo su Kinezi sada, znači preuzeli su ceo svet pa su preuzeli i moj, kako se to kaže, moju garažu. Ili moju kolekciju motocikala. Moram ovdje, znači na rame ili tu, znači kinesku zastavu, znači da istetoviram. Ljudi, hvala ako ste gledali ovaj video, opet kažem, ukoliko imate neka pitanja, slobodno pitajte, trudit ću se da odgovorim što pre i brže i na sva pitanja u komentarima. Ja sam ovo kupio od svojih para, znači istraživao sam, ovaj mi se model sviđao, znači i opet kažem, ne kajem se što sam ga uzeo. Tako da, u sljedećih videa vidimo se. Pozdrav, ćao!